U svom maniru, u toku noći za drugarka Ivana Krunić poljubila je i zagrlila Vladimira Tomovića kako bi napravila ljubomornim Baneta Čolak. Deblji kraj tog čine izvukla je Mina Vrbaški, koja je napravila pravi haos govoreći svim zadrugarima šta su Vladimir i Ivan uradili na metar od nje dok je bila okrenuta leđima. Zadrugarka Saška Karan je burno reagovala na tu informaciju pa je odmah po Ivaninom povrtku sa rođendanske žurke Gage Đoganija počela da vređa. Ja ne mogu da shvatim da to radiš. Na svakih 10 dana ti se sviđa drugi muškarac. Tako rade najgore, histerisala je Karan. Vladimir mi se pre sviđa, ovo je bila jagodice na torti. Ma hajde, nisam uradila ne znam šta, imate dvostruke standarde. Ja sam za ravnopravnost, dobacivala je Ivana. Ja stvarno mislim da ti nisi normalna. Vidit ćeš kako ćeš ravnopravnost da dobiješ. Pošteno si ulakat, vikala je Saška.